dobrodošli u novu epizodu, s vama je Antonio Toličija i tu je Nikola. Ja, pus. Posjetite njegov kanal, dajte mu lajkove, zove se Dark of King. Čekaj Nikola. Evo mene, znači, čekaj. Yes. Znači ovo je PvP gdje ćemo se pucati. Pa mapa, da. Čekaj da se ja sam uzem pušku. Čekaj, to nije. Ti možeš level dobijat. Može? Ja sam uzem. Da ja ne se pušu. Znači mi igrati onak PvP onaj. Ja metkam mrtavci. Ne, ja. Okej. I da, bit će snimak sa mojim bratom. Radit ćemo challenge. To ću ja radit challenge. Water bucket challenge. I tako. Jedna kako bi. Što je ono? Se skida. Imamo možda jedan popust. Ne treba bi jedan popust biti. I ajde. Namesti. Bog stavi. Može ja. Pretplatite se na moj kanal. Dark of King. Se kanal zove. Ovo je nova puška, ali tako? Još se gradi. Dark of King. Se. Puška da. Biće jako dobri videa. Biće Minecraft, PES. Tako to. I aviona. Ali do sada. Avioni će biti isto kod mene. On će ovo trebati pričekati da se ažure, ali tako. I... Da. Hajde možemo krenuti. Ne. Ja ne mogu sebi. Možda sam tu. A to ne je vidljivo. Ja. Ono će ostati mali znak, ono kao da ne bude. To stoji. Hoćeš krenuti? Ne, trebalo sam staviti mali kutak. Ajde. Šta je tu? Nemoj dirati, osvojio sam kao onaj. Vidite moj znak, ja sam ga napravio. Ovo je... Tako. Ko je napravio kolo... Sam ime neš vidjeti. Ha? Sad moje ime ne vidiš. A ti moj? Ne. Okej. Znači, ko je napravio Call of Duty 2, dobar je, svaka mu čast. Je tako? Da. Super što ga je napravio. Možemo krenuti. Ćemo predati ili... Ne? Ovi leftiri. To su dodali novo. Mogu ih pojesti. Ja tebe ubiti. Pusti me. Pustoš. Ideš gore, ja? Joj, kako stoji. Fuck! O jes. Što ti to bacio? Ja, fuck. Treba bi headshot, ali... Ima neki lagovi kao. Ne. Ne. Sad nisam ću Jo, fuck! Kill, headshot, nije. Nije headshot u tijelu. U stvari u ruku sam pogodio. O daj, fuck! Headshot. Nije headshot. Je, Nije? pisalo headshot. A, okej.
Aj, ne mogu to ubiti. Imam snajpat malo. Oh fuck! Ne mogu to ubiti tako. Of, 3:0. koji lage! Znači, moj brat je profesionalac. Ja tebe ne mogu naći. Eto vidiš Igram malo. online, dalje od pa kutije. ko hoće može se priključiti. Da, ako imate Call of Duty 2. Tražite na prijatelje, tražite Muđatovi. Fuck, a polubio malo. Ga, paziš, uvijek. A ne mogu Slab to. sam sa amunicijom.